što manja piša, to veći griša. To ti je cela priča. To su ti sve kompleksaši koji nemaju ništa svoje da ponude, pa se onda zakrivaju za Putina i za ostale stvari toga tipa. To je najobičniji fašistički koncept, da se lepo sabijemo u čopor, da nam bude Putin sa crvenim dugmetom na čelu, a mi ćemo biti noćni vukovi iza njega. Sve je to najobičniji šljam i ološ. Tačka.